I pozdrav svima ljudi, danas pravimo burger. Ovo je neki handmade set, ne znam ni ja, našao sam ga u akcionu, nemam pojma koliko koštalo. 4 evra, burger i Coca-Cola i pomfrit za 4 evra, to nema bukvalno nigde, čak ni u McDonald'su, tako da mi idemo da ovo otvaramo i da napravimo sami naše burgere. A kako se ovo otvara? Čo? Ovo je bes. Ma znam. Ljudi, ovo nije pravi. Ovo samo meni možete reći. Ovo nije pravi burger, ovo su, ne znam, nija gumene bombone, ne znam ja. Ali ljudi, kad sam vidio da se ovo pravi samo to znači da sam morao da kupim, tako da... Tu je ljudi, unutra ima ovakva kesica, ovdje stoji DIY, ko ne zna šta znači DIY, idete na Google, ne, šalim se. DIY vam znači praviti sam. Ili je tako, ne znam, otprilike tako nešto. Tako da imamo ovu kesicu, to moramo ovdje ovako da otvorimo. Ovo je jako brzo išlo. I onda ovdje imamo čašicu za našu Coca-Colu. Ovdje će da stavimo našu Coca-Cola, ali ovo ne drži. Ovdje će da stavimo naša Coca-Cola, definitivno. Onda imamo ovdje nešto A, B, C, 3, 8. Tako da nemam pojma. Tako da nemam pojma šta je ovo, vidjet ćemo definitivno. Nadam se da ima uputstvo jer ja se ovo ne razumem. Onda imamo ovdje neku zelenu kesu. Neku zelenu. Stoji B. Stavit ćemo sve kejce na jedno mjesto. Onda ovdje imamo... Ljudi! Možemo da pravimo onu kutiju za pomfrite, mislim da je to to. Tako da ovo je cool. Čekaj, moramo da spojimo sa kamere. Stavit ću ovdje. Onda imamo ove kalupe za... ove za onaj hleb, za sir, za paradajz i za salatu. Tako da je ovo jako nice. Onda imamo... imamo mali nož i malu viljušku i veliku kašiku. To je malo glupo. Zašto mala kašika, mali nož, mala viljuška, mali nož, a velika kašika? Dobro, nema veze, nebitno. Onda ovdje imamo kesicu, ali u naranđast, ovo je A. Vidjet ćemo šta je to. I imamo... What the fuck, šta je ovo? Ovo je već gotovi sir, ne znam, vidjet ćemo. Onda imamo neku ovu roze za koze. Onda imamo ljubičastu purplu. Šta će nam mrvice za burgere? Vidjet ćemo, nema veze, vidjet ćemo. I to je bilo to, ovdje nema ništa više, tako da... Krećemo. Ili ima uputstvo? Ne. Me jebali smo. Ljudi, našli smo uputstvo, bukvalno nema slike, samo da se čita, to znači da, kao i da ga nemamo, ja da ovo neću da čitam. Tako da idemo nekako da pravimo, da ne zaseremo. Self-made burger, jej! Ok, da ne bi zasrali odmah, onda ćemo prvo ovo da sklopimo, tako da idemo prvo da sklopimo ovo za pomfrite. Ako ga ja ne podcepam, pošto sam ja smotan, ja ovako nešto umem, ali ne umem. Znači umem, ali kao da ga ne umem, tako da ovo ovdje moramo da savijemo. Aha, ljudi, ovo mi ide. Meni ovo ide. Nice. Nice. Jaj. Ide, ljudi. Samo moraš da se snađeš. Čekajte malo, ovo ovdje ti treba koncentrajše. Vidi, baš je slatko. Ovo je isto nice. Ovo je kao... Ovo je kao poslužavnik, vidite imate kao nacrtan poslužavnik, pa onda kao... Stavite ovdje i ovo ovdje, ali ovo neće stoji. Bolje da je batalnim, već sam ne zgužao. I imamo ovo za čašu, tako da ovo moramo isto da nataknemo ovdje. I onda da stavimo... Ljudi, ovo stoji! Ne stoji više. A sad je stajalo. Vidjeli ste i sami. Tako da, evo ga. Kako je cool!
Ljudi, našao sam uputstvo ovdje ima sve na kutiji, tako da prvi step je da uzmemo ovo naranđasto i da stavimo u ovu veliku posudu. Tako da idemo da stavimo ovo naranđasto u ovu veliku posudu. Tako da idemo ovo da otvorimo. I treba će nam najvjerojatnije ona... mislim, čekaj. Treba nam voda. Može kisela voda? Može. Stavit ćemo kiselu vodu. Čekamo dok Rođa ide po vodu. Lajkujte i subscribe-ite se ako vam se nekako svidio ovaj video. Ljudi, znate šta Norisknofan pravimo sa... Norisknofan pravimo sa kiselu vodu. Pa šta bude ljudi, ne možemo da dođemo do vode trenutno, tako da... Idemo... Prvo nam treba ovo. Čekaj, ja ću ovo pola izgubim. Tako da... Ja ću se slomiti ovaj dan danas. Ovo. A ban. Ide ovo. Otvorimo. Ovo miriše na kolače. Ovo miriše... Ne znam, nekako miriše na... Na šta miriše ovo? Koliko voda se stavi, čekaj ljudi. Ovdje ne stoji koliko voda. Stoji samo malo. Norisknofan, ljudi. Ali ovo sve treba se stavi? Da. Imamo sad ovdje ovo, tako da ćemo ovo prvo da otvorimo. I stavit ćemo sad vodu odavde kako mi smo po osjećaju. Ovo nešto ne valja. Šta? Nema veze. Tako da, čekajte da ovdje lepo snimim. Ljudi, ovo je bilo definitivno premalo. Šta je sada sipam? Da sipam sve ljušku. Imaš ti još kašik? Ovo je pretvrdo. Ne stoji koliko voda treba. Tako da... Ono... Šta misliš da se to treba staviti? Aha... Ime! Pocapao sam! Što sam ja toliki baksus? Ljudi, ovo sam pocapao. Čakaj, gdje mi je... Uzet ćemo makaza, ljudi. Ja ću ga pocapam do kraja na kraj. Tako da gdje sam, evo ih makazam i ovo ću morao da isečem zato što iscepao sam brate ovo. I ako ovo ne uspije ja sam kriv. I ovo ćemo odmah. Tako da uzimamo vodu i sipamo ovdje. Ok, mislim da je ovo dobro sada. I ovo je sad bitno da se promućka. Ovo treba bude tvrdo ili? Šta radiš? Ovo treba da bude tvrdo. Nogu si stavim. On je mnogo sad. Butterflip. Stavi još malo. Ljudi, mislim da je ovo ovako potpuno... Ja mislim da je ovo dobro, ljudi, izmesili smo testo. Ok, ljudi, izgleda ga idemo još malo vodu i sada mešamo još. Ovo mora da bude nekako lepljivo, valjda. Tako da... Ovo mešamo. Tako ljudi, sada imamo ovo. To ovako izgleda, ne znam da li je jesivo. Ja mislim da se ovo jede posle. Tako da evo imamo ovo i moramo da podelimo na dva dela i da stavimo u kalupe. Tako da idemo da stavimo, čekaj, prvi deo u kalup. Tako da gledamo da napravimo što bolje. Možemo. Volila bih da imam više kamere pa da vam snimam i odavde kako ovdje, ali nema veze. Meni ovo nešto neće. Može ovo mnogo tvrdo, a?
no, ajmo još malo vode. Čekaj, još malo vode. Trust me. I don't know what I am doing here. Možda nisam trebao da dodam vodu. Ljudi, ovo je tako lepljivo. Tako da... Ovo ide sad ovdje u kalup. Čekaj, da stavimo paradajz. Ipak je dobra. Ali šmakisken. Ljudi, ovo neće da bude baš 100%. Vidite kako je ovo? Vidite. Ovdje nam je sada sve stavljeno, tako da čekamo malo da se ovo suši, valjda treba da se suši, ne znam. Pre nego što krenemo dalje, idemo da peremo ruke. Let's go. Ne. Ok, da nam ovo ne bi smetalo, sad ću ovo da odsečem, ovo što nisam... Idemo treba čisto bude nešto specijalan, zato da ne. Sada ide ovo zeleno, tako da moramo to da stavimo valjda po planu, sad će vidimo, čekajte. 2 zeleno, pa voda. Važi. Tako da, idemo ovo zeleno, gdje je ovo? Idemo za to. Aha, evo ga, našao sam ga. Idemo, a gdje ovo ide? Je li ovo bejlce? O, nemam pa, isto. Idemo, stavljamo zeleno, ovo će da nam bude trava. Ovo će nam bude... Kako lepo miriše. E tako, stavili smo sad salatu i sada idemo opet voda. Tako da... Stavljamo vodu unutra, a koliko treba opet? Čekaj, sad ćemo malo po malo, to nam je najpametnije. Da ne zaseramo na kraju. What the flip? Tako da... Ok, treba definitivno. Ovo mnogo lepo miriše. Ne mogu da vam opišem koliko lepo miriše. E tako, gotova nam je i salata, tako da salata nam sad ide isto u kalup. Tako da, čekaj, ja ovdje malo da sklonim da možete vi da vidite nešto. Tako da ovdje imamo i stavljamo u kalup. I onda ovako pritisnemo. Da će ovo tako i da stane, a? Mislim, trebalo bi. Ne znam na što ima... Ovo je malo ukusno za pun. Ali isto je... Ili ovo jestivo uopšte? Jeste. I da jeste da nije to. Tako da... Gotova salata. Sada naravno opet sečemo višak, tako da ovo nam ne treba, tako da sečemo višak. Ljudi, ja se stvarno izvinjavam, nama je snimalo bukvalno samo do zelene salate, međutim je ceo meni gotov, imali smo da pravimo pomfrit još, tako da smo imali da ga nasečemo, pošto ovo je bio jedan veliki flop video, morat ću da kupim još jednom ovaj set pa da ga napravimo opet, tako da imamo ovdje jednu Coca-Colu i ovo je moj burger na kraju, ima ove, ne znam zašto ima ove zvezdice, to sam mislim to ne ide na burgera. Tako da još samo fali da tastujemo burger i da uporedite da li je moj lepši ili od ove anonimne osobe ovdje pored mene. Ako vam se sviđa moj meni, napišite slovo V. Ovo je moj meni. Ovdje ima pomfrit, Coca-Cola i ovaj prelepi burger. Ljudi, prelep je. Ako vam se sviđa burger moje anonimne osobe, onda napišite Tako da evo još da vidite izbliza njegov burger od anonimne osobe, jako je dobar i drži čvrsto. I sad ću vam pokažem još moj burger, pošto ovo je burger set, tako da evo ga moj burger. Kako vam se sviđa, malo se vidi, malo je kriv, ali nema veze, vidi ovo. Htio sam da kažem da ovo čvrsto, tako da nije, ali idemo da probamo, tako da ide taste test, može? Imamo ovdje viljušku. Tako da idemo da probamo burger, da ga navodemo.
Jako je ukusan, ljudi. Ovdje nešto. Nije toliko loše. Malo je krivo, ali ono, bitan je ukus, ne izgled, tako. 10 od 10. Tako imamo da pravimo pomfrit. Ok, ljudi, mi Marija mi je crkla, tako da moramo brzo. Ovaj pomfrit je super. Moram iskreno da kažem, sviđa mi se. Samo još brzo Coca-Cola. Još malo burge. Inače super je. Ima ukus kao jeftina Coca-Cola. Ali ovo je ukusno. Ne znam by the way da li se ovo jede, trebalo bi da se jede valjda. Ali ukusno je. Bio neki prašak ovdje. Tako da to je to, ljudi, od ovog videa. Lajkajte i subscribe-ajte ako vam se svidio moj burger. Tako da vidimo se nekom od sljedećih videa. Doviđenja, bye!